Pred emisije krenula ka kapiji. Voditelj otišao za njom, smirivao je, zbog njih ne može da podnese pritisak. Sandra Čaprić se rasplakala za vreme reklama i izašla u dvorište, a Sandra Rešić je pokušala da je uteši. Čaprićeva je poželela da izađe iz zadruge. Nažalost, ovde smo sa ljudima koje nikad u životu ne bismo odabrali napolju i to je normalno. Videćeš koliko ćeš psihički da ojačaš, ne za život ovde, nego napolju, rekla je Sandra Rešić. Nema šanse, mislila sam da sam jaka. Sve mi je nebitno, nebitno da se sredim, dodala je Čaprićeva. Zato što si u daunu, nastavila je Rešićeva. Ne želim ni rođendan da dočekam ovde, ništa ne želim. Ne mogu da se nasmejem ovde, nemam želju, uvukla sam se u sebe, ne želim ni u kuću da uđem, samo mi se spada, pada mi glava, vidim da ne mogu da izdržim ovo. Nekad samo želim da budem sama, govorila je pevačica. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.